Radnički Timočanin Knjaževac 1-0, to je rezultat prve trening utakmice koju su Beli odigrali posle dve i po nedelje vrednog rada od početka priprema za nastavak sezone. Teško je u ovoj fazi priprema govoriti o futbolu, ali su po izuzetno hladnom vremenu futboleri oba tima pružili solidnu partiju. Bilo je prilika na obe strane, a Radnički za nijansu pokazao više i verovatno zasluženo pobedio, mada je rezultat bio potpuno u drugom planu. Najverniji navijači Radničkog i stotinak mogli su na delu da vide nekoliko Novajlija, Vujinovića, Nikolića, Colića, povratnika Kostića, Milutinovića, ali i momke iz Podmlatka, Dimitrijevića, Jovanovića, Ređića. Jedini gol postigao je Adžiba u 55. minutu iz kaznenog udarca. Zadovoljan sam pre svega jer smo došli u ovom delu priprema, nam i nije bitan rezultat, dobro ste rekli. Došli smo da momci dobro istrču utakmicu, da vidimo gde smo u ovom trenutku, šta smo uradili za ove dve i po nedelje, koliko treniramo, i da protiv jedne dobre ekipe Radničkog imamo pravu proveru. Mislim da sam s tim delom zadovoljan. Imamo još dosta do prvenstva, tako da možemo da ispravimo mnoge stvari do tada. Pa dobro, zadovoljan sam onako u nekim stvarima koje radimo, koje se vide na terenu. Dosta nekih dobrih stvari, normalno uvijek ima i grešaka, i individualnih i grupnih, ali zato nam služe pripreme da vidimo da to ispravljamo i da budemo, da budemo bolji kako vreme prolazi. Danas po ovako hladnom vremenu nismo mogli više ni da očekujemo i zaista je bilo teško za igru. Ali generalno kažem, treba biti zadovoljan s obzirom da smo ušli u tu treću nedelju priprema, da je ovo prva utakmica i da nam fali još tu igrača, ovih nekih koji su iz povreda i koji su se razboleli, tako da nismo ni mogli sve da proverimo, ali zato su priliku dobili ovi naše deca iz omladinaca, pa da vidimo i u kolikoj meri oni mogu tu da budu jednog dana konkurentni. Narednu probu futboleri Radničkog imaju u subotu. U goste im dolazi ekipa Topličanina iz Prokuplja. Susret počinje u 12 sati.